Tokom cele godine poljoprivrednici mogu da se prijave za subvencionisanu kupovinu goriva. Do 15. maja je prijavljivanje za subvencije za umatičena, odnosno kvalitetna priplodna grla. Te subvencije su 40.000 dinara po grlu za krave i 10.000 dinara po grlu za ovce i koze. U toku je i prijavljivanje za premiju za mleko za prvi kvartal za ovu godinu. Zahtevi za premiju za mleko podnose do kraja aprila meseca, a premija je na nivou 19 dinara po litru. Pa ne da ima interesovanje, nego čak zapravo svi podnose zahteve za bilo koje premije, odnosno za sve ono što imaju pravo, da li je to po hektaru, da li je to premija za mleko, da li je za kvalitetna priplodna grla, pa onda zahtev za neumatičene, takozvane neumatičene krave. Znači svi oni koriste svoje pravo i podnose zahteve za ono što država raspiše konkurs, odnosno javni poziv. Svi zahtevi podnose se kroz sistem e-agrar. Da li većina poljoprivrednika to završava sama kada govorimo o e-agraru ili pak većina dolazi kod vas? Dođu kod nas jer većina iz bilo kojih razloga ne rade to, uglavnom zato što ne poznaju to, da kažem, tu elektronsku proceduru. Ili neki mlađi ljudi možda i straha da ne pogreše, ima jedan mali procenat radi sam uz naše konsultacije, pozovu preko telefona kako da uradim ovo, kako da uradim ono, i ima, jedan broj se već prihvatio da radi, ali kažem, bojim se da je to negde na nivou da 99% njih dolazi kod nas. Elektronski se dobijaju i rešenja o dodeli podsticaja. Dok ih poljoprivrednici ne otvore u elektronskom sandučetu, novac im se ne prebacuje na račun. To je još jedan od razloga zbog kog se ovih dana poljoprivrednici obraćaju zaposlenima u poljoprivrednoj stručnoj službi.